pozdrav svima koji nas pratite širom sveta. Ovo je Srbija na vezi, ja sam Tanja Adamović. Kroz priče, slike i muziku večeras vas vodimo na put od Beograda i Kragujevca do Trsta i Milvokija. Ostanite sa nama narednih pola sata. Dobrodošli. Kada se na Bini nađe 10 pijanista, bivših studenata profesora Konstantina Bogina, danas priznatih umetnika u celom svetu, onda je to događaj za pamćenje. To se desilo 9. marta u sali Beogradske filharmonije, a one svakidašnjem koncertu Aplauz 20 ruku. Večeras razgovaram sa učesnicama, pijanistkinjama Marijom Bajalicom i Silvanov Sekulov Grab. Dobrodošle, mnogo vam hvala što ste gošće emisije Srbija na vezi. Bolje vas našli, hvala. I ovo jeste zaista nesvakidašnji događaj. Bivši studenti, rasuti po svetu, jedan profesor, u isto vreme, na istom mestu, to je događaj koji je pre svega prepun emocija. Kakvi su vas utisci držali tada i da li ih osjećate još uvek nakon ove subote? Da. Neobično je da bi ovo trebalo da je nešto više svakidašnje i normalnije nego što je ispalo. Znači, po meni to je jedna ideja okupljanja jedne generacije. Bi trebalo da je nešto što se događa češće, ispada se ne događa nikada. Tako da ovaj naš koncert je odjeknuo i u nama samima, odjeknuo je i među našim kolegama, drugarima i tako dalje. Bilo je posebno u svakom pogledu i smislu. Okupila se naša generacija koja je sada rasuta po svetu od Amerike, Bostona, preko cele Evrope i Singapura. I evo, skupili smo se u Beogradu nekoliko dana pre koncerta. Nakon 30 i više godine, nismo brojali tačno, ali nakon 35 godina smo se susreli ponovo, evo, u ovakvom povodu. Koliko su vam društvene mreže pomogle? Dakle, da li ste inače u kontaktu preko društvenih mreža ili je sada povod bio neki konkretniji? Pa manje više. Povod je bio vrlo konkretan. Povod je bio ovaj koncert i ideja da se okupimo i na neki način odamo počast čoveku koji nas je uveo u ovaj svet muzike na najviši nivo, na najvišem nivou naših školovanja. Tako da, šta da vam kažem, ne znam koliko je bilo uopšte realno očekivati da će nas desetoro uspeti da se okupi pod tim krovom jednim te večeri, međutim dogodilo se, znači da je tako trebalo. Silvana, šta kažete, kakav vam je osjećaj bio kada ste svoje prijatelje sa klase i profesora sreli na istom mestu u istom trenutku? Vi ste došli iz Amerike. Jeste, ja sam došla iz Amerike i nisam znala da li ću ikad videti svoje kolege i profesora, naravno, volila bih svakako, ali nisam znala i to je bila fenomenalna mogućnost da se stvarno vidimo. I pošto smo se družili, svi smo bili istovremeno u Beogradu i studirali smo sa profesorom Boginom, koga svi obožavamo. I bila je fenomenalna mogućnost da se stvarno svi sastanemo i da sviramo zajedno. Ne samo da provedemo zajedno možda 5 dana, nego smo i probali zajedno i svirali smo u različitim kombinacijama. Tako da na 4 ruke, na 6 ruku i na kraju na 20 ruku. Tako da je stvarno divna mogućnost da se sretnemo tako. Je li ovo inače bio povod da sve vaše obaveze stavite po strani i da kažete ovo je sada taj trenutak po bilo koju cenu? Znate šta, kad smo se prvi put našli svi na vezi, napravili smo mali Zoom sastanak u kojoj smo svi bili uključeni. Mi smo imali jedan datum u celoj ovoj godini, tekuću jedan datum kad smo zaista svi mogli. Ali i to nije bilo baš do kraja tako. Opet su ljudima iskrsavale obaveze pa smo nekako primošćavali te poteškoće koje su se usput javljale. Tako da, eto, premostili smo sve što je trebalo da se premosti i odradili smo što smo zamislili. Da, i onda se desi da se na sceni nađe 10 pijanista. Kako ste dogovarali repertoar kada ste se našli ili ste već znali
šta će testirati pre nego ste došli u Beograd. Ideja je bila da ovaj koncert bude nešto kao interni čas. Da svako se svom profesoru obrati sa programom koji želi sam da odsvira iz razloga koje opet sam ima. Tako da, ja mislim da je koncept ovog programa bio mnogo uspešniji nego što smo i mogli da pretpostavimo, jer većina publike između ostalih svih superlativa što smo za sve dobili bila i raznovrsnost programa. Stvarno je bilo izuzetno, izuzetno nesakidašnji program je bio i koji je upravo bio takav iz razloga što nismo imali ništa što nas isputavalo. Znači, svako, rekli smo, svako nek odluči apsolutno da svira što želi i onda se napravio taj jedan asortiman vrlo raznolik, ali koji je na kraju, Englezi kažu mix and match. Znate ono, kad zbrkate svašta nešto, ali to ispadne super na kraju. Pročitala sam u nekoj najavi za ovaj koncert da ste rekli da očekujete da u publici vidite svoje kolege sa kojima ste studirali i tako, koji nisu pijanisti. Da li ste iz publike dobijali reakciju ili želju da vam se na neki način priključe? Atmosfera je bila generalno fantastična. Generalno fantastična znači kad vam je tako plemenita ideja i kad se nešto iz ljubavi radi, onda drugačije ne može da bude. I preneli smo to na publiku, ne sa idejom da nešto mi treba da prenesemo, nego to je nešto što jednostavno se dogodi, što stoji u vazduhu. To je ta energija kojom ne može da se manipuliše. Znači, ona je takva kakva je i te večeri bila vrlo posebna za tih 200 i nešto ljudi koji su pod tim krovom bili, pamtit ćemo. Ovaj koncert je održan u sali Beogradske filharmonije. Da li i to ima nekog posebnog značaja? Zašto je baš to mesto odabrano? Pa, svakako, mi smo svi verovatno jedno svirali u toj filharmoniji na jedan ili drugi način pre 35 godina, tako da je da su uspomene divne. Svaki od nas je svirao verovatno i u Beogradu i na filharmoniji. Pretpostavljam za vašeg profesora takođe Beogradska filharmonija vrlo značajna. Apsolutno, opet svirao, samo ja čega se sećam, koliko se sećam, je svirao Brahmsa, drugi koncert, svirao je Rahmanjinova rapsodiju na Paganinijevu temu, ne znam, Beethovena drugi, da li je bilo sa Radijskom filharmonijom, ali ima istoriju, profesor ima istoriju sa Orkestrom filharmonije u svakom slučaju. A da li je ovo za njega pa i za vas novina da sa svojom klasom priredi ovakav koncert? Da li je ovo jedinstven koncert? To smo mi priredili za njega i bilo je vrlo neobično kad sam ja prvi put s njim razgovarala preko telefona. A što ja, Marija, a što ja? Pa kažem, vi profesori sedite, vi ništa, ovo je od nas, vama. Znači, a što ja, što ja? I onda smo imali, dobro, tu je neka polemika bilo u vezi toga da treba svira ili ne treba. Međutim, na kraju je bilo kako je trebalo da bude i završio je s nama na bini u kompoziciji za 20 ruku i dva klavira. Uzeo je svoje učešće i bilo je stvarno veličanstveno, nezaboravno vreme, nije samo koncert, nego i sve to vreme koje smo proveli na probama i družeći se. Pretpostavljam da ste onda promenili i neke rečenice koje vode u pravcu toga da se možda uskoro ponovo sretnete u možda nekom drugom gradu, nekoj drugoj zemlji, na nekoj novoj sceni i da sličan koncert priredite. Je li bilo takvih dogovora? Ideje su bile. Da, ideje su bile. Mnoge mi su krila izrasla još pre koncerta, pa su tako... Sad letimo svi. Znate, pa kad se prizemljimo, onda ćemo da vidimo u stvari šta je realno, šta ne. Ali ideje postoji, poradit ćemo nešto. Ja mislim da ovaj koncert ovakav kakav je bio... Evo ga, profesor Bugino i kolega Boris Kraljević. Ovo, dobro. Lovro, kolega. U svakom slučaju, da, u nekoj varijanti, u nekom kontekstu, sada razmišljamo o kontekstu, pošto je ovako bilo izuzetno uspešno, odmah se kreativnim ljudima javljaju kreativne ideje. Sada, ovo se ovako jednostavno relativno dogodilo, jer koncert nije bio sponzorisan. I svako je o svom trošku došao zarad svojih razloga i motiva i to je tako bilo okej. Međutim, ne može to uvek da bude tako. Tako da čim se tu sada
za neke nove i buduće projekte to bi moralo da bude malo i drugačije nekog formata, tako da ideje su tu, ali treba da vidimo šta će biti ostvarljivo. Da, ima logike. Pomenuli ste letenje. Silvana, vama za nekoliko dana sledi letenje, povratak u Ameriku. Yes. Možete li našim gledaocima u nekoliko rečenica da kažete čime se vi bavite? Ja predajem klavir u Exeteru, to je država New Hampshire, Phillips Exeter Academy. Imam 25 učenika i oni su svi vrlo, vrlo, vrlo pametni i talentovani i sviraju Rahmanjinova koncerte i tako dalje. Tako da tamo radim i došla sam, imala sam mali raspust između dva semestra i onda sam iskoristila to da mogu da dođem i da vidim sve. Tako da, I već ćete o čemu da pričate yes. sa svojim studentima. Yes. Marija, vi ste češće u Srbiji, u Beogradu. Nedavno ste imali koncert u Staroj Pazovi, ako se ne varam. To je bilo fantastično iskustvo. Nisam ni znala da postoji uopšte ciklus koncert u Staroj Pazovi, ali to je neko dobro i to Google-a koji ima svoje načine da do nas dobaci informacije koje bi nas eventualno interesovale. Stigli su te neki sponzorisani oglasi u vezi koncerta i festivala koji su u Pazovi događaju. I onda sam pozvala tamo, saznala ko to sve organizuje i dobila koncert u prelepom prostoru na novom klaviru koji su obezbedili tamo. Tako da Srbija se podigla što se tiče klasične muzike, još samo ako može nešto sa finansijama da se uradi, inače što se tiče entuzijazma, što se tiče ljudi koji su u stanju profesionalno time da se bave klasičnom muzikom i organizacijom svega, konkretno organizaciju koncerta u Staroj Pazovi, vodi Ljubinko, koji je solo basista Beogradske filharmonije, Lazić. Tako da, mislim, znate šta je profesionalnije, ne može da se čovek odnosi prema toj vrsti posla nego što se on odnosi. Tako da imamo ljudi, imamo sve, samo kad bi još neke državne institucije pokazale malo više sluha, bilo bi fantastično. Ja sam sigurna da će vas čuti dobro. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme i bile gošće emisije Srbija na vezi. Želim vam još mnogo aplauza 20 ruku. Hvala vam najviše. Hvala. A u Trstu je nekad živeo i radio Dositej Obradović, srpski prosvetitelj i reformator. To je i bio razlog da se pokrene inicijativa za otvaranje letnjeg dvonedeljnog kampa Italijanski uz lepote mora. Ideja je da naši srednjoškolci spoje lepo i korisno i da u jedinstvenom kampu uz profesore i animatore nauče osnove italijanskog jezika, ali da im i vreme provedeno u Trstu ostane uspomena za ceo život. Više u priči naše Vanja Vasić. Uz sport i igru svako učenje dobija jednu novu, zanimljiviju dimenziju, pa tako i učenje stranog jezika. Tu dobitnu formulu primenili su i organizatori letnjih dvonedeljnih kampova u italijanskom gradu Trstu, gradu koji Srbi naseljavaju još od 18. veka i čiji su tragovi i danas vidljivi na svakom koraku. Nekada je tu živeo i radio Dositej Obradović, srpski prosvetitelj i reformator. To je i bio razlog za osnivanje obrazovnog centra Dositej Obradović u Trstu i pokretanje inicijative za kampove, gde bi naši srednjoškolci uz profesore i animatore naučili osnove italijanskog jezika i proveli deo svog letnjeg raspusta. Sve zavisi od toga koliko deca imaju predznanja pre nego što dođu kod nas. Ukoliko predznanje postoji, nastavit ćemo tamo odakle su oni stali u svojim školama ili privatnoj nastavi ili gde su već učili italijanski, dok oni koji kreću od nule, kreću od osnova italijanskog jezika. Naš cilj za dve nedelje ne može biti da oni za dve nedelje progovore, ali sigurno da se približe kulturi, da nauče neke osnovne stvari i ne samo jezik, nego i zabavu, da upoznaju svoje vršnjake slične koji žive u tom gradu, a ja sam prošle godine bila angažovana, da kažemo, 24 sata dnevno skoro i pratila sam ih i u nastavi i popodne na jedrenju i uveče u gradu i dakle to je bilo jedno baš onako iskustvo koje obeležilo moje leto. Neka vrsta probnog kampa održana je prošlog leta, da bi ove 2024. godine organizovane 4 smene. Projekat je naišao na lep odjek od roditelja i đaka, a krajnji cilj je otvaranje srednje jezičke škole Dositej Obradović. Ideja nam je da otvorimo italijansku srednju školu za našu decu,
koja ili imaju ili nemaju znanje italijanskog jezika, ali škole će biti na italijanskom jeziku za našu decu. Zašto kažemo, mislim, zašto se zove Dositej Obradović, obrazovni centar Dositej Obradović? Zato što će se ići po italijanskom školskom sistemu, ali je predviđena da se nastavi sa učenjem srpskog jezika, srpske istorije, književnosti i kulture. Tako da učenik, znači u ovom slučaju srednjoškolac, bude da ne zaboravi niti svoj jezik, niti svoju kulturu, niti istoriju i da bude bogatiji jednom drugom kulturom kao što je italijanska kultura i jednim drugim jezikom. To će biti jezička gimnazija. Radimo na tome da bude jezička gimnazija. Hoću da kažem da i region Friuli Venecija Giulia podržava ovaj projekat. I zašto radimo kampove kao što je u ovom slučaju bilo? Jednostavno da imamo tu neku našu referencu i da se upoznaju i sami roditelji i sami učenici da vide u kom to kontekstu radimo. Đaci će, osim učenja jezika, moći da se bave raznim sportskim aktivnostima poput veslanja, jedrenja ili ronjenja u prirodnom rezervatu Miramare. U svakom pogledu sledi leto za pamćenje. A ako slika govori više od 1000 reči, onda je naša večerašnja gošća svojom izložbom Ostrvo ispričala čitav roman o tome kako izolovanost postaje put ka slobodi i harmoniji sa prirodom, ali i sa samim sobom. Sa nama je Nataša Stamatović, multimedijalni umetnik i autor izložbe Ostrvo. Nataša, dobroveče, mnogo vam hvala što ste ovdje. Dobroveče, hvala vam. Izložba se zove Ostrvo i mnogi bi, kao što sam i ja, pomislila da zapravo ima veze sa izolovanošću, otuđenošću. Da li smo svi mi na krivom tragu? Pa, mislim, meni je drago kad ljudi shvate, kad svako shvati na neki svoj način. To i jeste bila ideja. U suštini, ajde da kažem prvo, cijela ta serija je nastala više spontano. Nije to bilo u planu na početku, jer ja uglavnom radim tako što radim stvari po osjećaju, pa im naknadno dajem značenje. I onda se eto tako sve nekako uklopilo lepo zajedno i tako da je dobilo to značenje koje zapravo su i svi ostali dali tome. Da, ja bih voljela, dakle, to znači da su fotografije koje su se našle na ovoj izložbi svaka priča za sebe, ali ste ih vi onda nekom logikom kasnije sklopili u ovu jednu. Dakle, nisu one početno bile namenjene za jednu izložbu, nego su se same nametale. Jesu bile cjelina, jer ja sam od toga pravila taj neki vizualni dnevnik. Kada god putujem, volim da pravim taj vizualni dnevnik, ali za sebe. Sad, u to ulaze i to neko prikupljanje zvukova, od koga kasnije pravim muziku, onda prikupljanje elemenata sa tog ostrava, kamenje, lišće, onda same fotografije tih mesta. Tako da to nekako dobija i taj lični narativ, a i dokument bude. Tako da, eto, na neki način jeste cjelina od početka, ali ne možda u tom obliku u kom je kao sad. Eto. Je li za ovu izložbu bilo važno mesto sa kojih fotografije potiču? Gde su one nastajale i da li vam je to možda takođe bila neka vodilja? Pa, ajde da kažem, bitnije je samo to, ta reč ostrvo. Nije mi toliko bitno koja su ostrva u pitanju, jer bitan mi je taj kao ostrvski stil života u suštini. Mislim, evo mogu da kažem da su nastale na Alonisosu i na Sardiniji fotografije, ali eto, nije to toliko važno. Bitnije mi je to da eto, taj njihov život koji je tako nekako spor i nekako imam utisak da ljudi tamo imaju mnogo više vremena, to da se okrenu sebi, da razmišljaju, da
Da se osame i da vide prave stvari nekako. A mi ovde čini mi se da kao sve previše brzo i svi previše onako brzo žive i nekako čini mi se da uopšte ne čujemo sebe i ne vidimo prave stvari oko nas, nego više tako nekako na pamet živimo, čini mi se. Kao prepustimo se samo i to je to. A na neki način, eto sad, na primjer, ovo ostrvo mi je, ne mora nužno da bude ostrvo, neka bude to metafora za bilo šta drugo. Mislim, nekom drugom može da to bude nekakva aktivnost ili neko drugo mesto na kojem će, ili uz pomoću kojeg će da pronađe sebe i da otkrije te prave stvari. Tako da. E sada, kao što i naši gledaoci mogu da vide, vaše fotografije su crno-bele i to takođe ima svoje mesto i svoj značaj. Pa ja uglavnom fotografišem analogno i na crno-belom filmu. To mi je nekako, hajde da kažem, sigurna, onako, prosto možda i navika neka. Mislim, volim to, prosto volim crno-bele fotografije. Ne znam, kao kad god uzmem film u boji i opet naknadno kao uradim kao namestim da budu crno-bele. Tako da ne znam zbog čega je tako. Jednostavno nemam sad neko objašnjenje što su fotografije, što fotkam crno-belo. Prosto eto, to mi nekako leži. Da, da, ali tako u kontekstu priče o tome da je sve ovo praktično dokument, možda ima veze i sa tim, nemojte mi zameriti. Da, da, dobro. Ali, eto, tako razmišljam. Vi i ja smo ovih dana pričale o tome, naročito kada smo spominjale crno-bele fotografije, da živimo u svetu šarenih fotografija i onih koje žele da prikažu neki lažni sjaj šarenilo i život ovih dana. Svedočimo tome da je jednu aferu u Britaniji pokrenula jedna photoshopirana fotografija. Kako vama to sve izgleda? Pa, ne znam, eto, mislim da fotografija stvarno danas ima veliku moć i da prosto živim u takvom vremenu da sve informacije koje nam se plasiraju, koje mi primamo, su uglavnom vizualnog karaktera. Tako da, sad ne znam, teško je u svemu tome izabrati i šta je istina, šta je laž. I eto, ta sve nekako, svima je dostupno, svi mogu da fotografišu. I eto, pogotovo zato što kao sad je to vreme i te veštačke inteligencije i nekako, baš je nekako haotično sve, ne znam. Jeste, jeste, jeste. I kao što smo i pričale neformalno, ništa nije onako kako izgleda na tim šarenim i lepim fotografijama. Da li ste vi skloni da svoje fotografije dodatno obrađujete ili su one onakve kako se onako starinski radi fotografija? Da, ja pa nisam neki ljubitelj toga. Okej mi je. Kao poštujem i taj način kao ko voli to da radi. Ne znam kako ju meri sad. Ali ja uglavnom volim da to kao bude to minimalno. Ono, ako treba da sredim, ne znam, kontrast, ne znam, da isečem neki fragment pa da od toga napravim kao cijelu fotografiju. Uglavnom tako neke minimalne stvari. Ali sad da ne znam, da manipulišem, ne znam, toliko nije to nešto što... Jasno. A jel slikate telefonom? Danas su svi... Pa, nisam protiv toga. Volim da fotografišem telefonom zato što prosto nije mi uvek aparat pri ruci i super mi je da mogu da zabeležim šta god, gde god. Tako da nekako nije mi bitno to sa čim je fotografisano, nego više mi je bitno to šta je. Mislim, ta suština. Tako da, što se mene tiče, stvarno, mislim, dosta ljudi kao i nije u mogućnosti da priušti sebi, ne znam, kakav aparat ili, a kao, na primjer, imaju talenta, vole to da rade i onda stvarno nisam protiv toga, super mi je, kao, može i bolje fotografije da bude fotografija na telefonu nego neka na aparatu. Jasno. I evo, da kažemo našim gledaocima, izložba Ostrvo otvorena je 5. marta u Kulturnom centru Kragujevac. Da li to znači da će ih samo publika videti u Kragujevcu ili planirate da putujete? Pa nisam za sad još ništa planirala,
ali razmislit ću kad se završi ta izložba, pa ću onda da vidim šta ću dalje. Jer je realno i ovo neplanirano bilo. Tako da, kao, da, možda je tako i najbolje. Da. Izložba traje do 25. marta. Meni je mnogo drago što smo imale priliku da se sretnemo, da se upoznamo i da našim gledaocima predstavimo to vaše ostrvo nad kojim i mi možemo da se zapitamo. Mnogo vam hvala, Nataša, što ste bili moja gošća. Hvala vam na pozivu. A sportska priča za kraj. Fudbalski turniri u srpskim zajednicama širom sveta vrlo su popularni i obavezno okupe značajan broj klubova i navijača. Jedan od njih održava se redovno i u Milvokiju, u saveznoj državi Viskonsin, odakle se javlja Aleksandar Žigić. Fudbal je sigurno jedna od omiljenih aktivnosti u samoj Srbiji, ali širom sveta. To potvrđuje turnir Mala Srbijada u Milvokiju, koji privuče timove iz celog srednjeg zapada Sjedinjenih Američkih Država. Da, ima tu grupna faza, svako ima garantovano po tri utakmice, igra se čak i Open divizija i preko 35. Znači i mlađi i veterani igraju, svi su uključeni zajedno. Šta dobija pobednik? $5000. Nije mala nagrada. Nije mala nagrada, nego je velika nagrada, ali ipak na kraju to izađe, mislim, dobro za publiku, za kvalitet fudbala i za sve ekipe. Ali uvijek sam volio fudbal. Od kad sam bio 5 godina igram fudbal, volim fudbal i pokušavam da ostanem u njemu što duže mogu. Jesi imao neka želja da budeš profesionalno u fudbalu? To je svaki igrač ima želju, da. Sve se odvija u dvorani crkve Sveti Sava, gde volonteri u kuhinji pripremaju pljeskavice i palačinke i druge specijalitete tokom trodnevnog događaja. Imamo čevape, pljeskavice, pite, palačinke. Da su ti stadion negde daleko odavde, normalno ne bi omlade bilo kod crkve. Ovako crkva, kao što kažu Kvoška Sve Pilića, drži po svojim krilima. Tu je folklor, tu je košarka, tu je fudbal. Tu se sve dešava, sve dešavanje tu, dakle, i škola, i crkvena, i ova, normalno, parokijska. Da kažete što je vaš sin predsjednik fudbalskog kluba, znači ovdje već neko godina. Pa jeste, on je to kaže, od, kao jedan mladić, počeo je vrlo mlad. Ja mislim da je u istoriji ovoga fudbalskog kluba u Jedini Srbi kao najmlađi predsjednik koji je preuzeo to na sebe. Ujedno i igra fudbal za ovu ekipu Jedini Srbi naši odavde iz Milokija, a pored toga ima i dobro saradnike, znači sve mlade ove fudbalere koji mu pomažu u svemu tome. Krajem avgusta za lepo ide vikend fudbalski klub Jedini Srbi ovdje iz Milokije biće domaćin velike Srbijade, kad dolazi veliki broj timova iz cele Amerike i Kanade. Tako da se očekuje veliki sportski spektakl. Specijalno za RTS iz Milvokija, Aleksandar Žigić. U zdravom telu, zdrav duh, to je poruka za kraj. Ovde završavamo. Do sledećeg susreta. Ja vas pozdravljam gde god da ste.